Dobrodošli. Gledate najnovije izdanje emisije Any Style. I ove godine za vas pratimo neobična dešavanja, dovodimo neobične goste i biramo neobične teme. Fashion Week, 39. nedelja mode u Beogradu, okupila je brojne modne kreatore, brojne predstavnike kada je reč o umetnosti, pa smo se potrudili da izdvojimo najzanimljivije segmente. Uživajte u narednim minutima. Na revija koja je okupila brojne modne kreatore, ovog puta za temu imala crvenu boju. Pogledajte u narednim minutima na koji način su se predstavili naši kreatori. Beograd Fashion Week je poznat po tome da skoro na svakom svom izdanju ima neku humanitarnu akciju, odnosno pokušava da pomogne svojim radom, svojim popularnošću, velikim publicitetom, neku od društveno odgovornih i važnih akcija, i mnoge organizacije nam se obraćaju na tu temu, tako da evo ovoga puta sa Hemaform fondacijom zapravo podržamo dve njihove akcije i akciju Produži život koja rade već dve godine, koja je vezane za doniranje organa, i Boju crveno koja je borba za bolesti, za sprečavanje bolesti, odnosno prevenciju bolesti srca. Mislim da je svakako važno da možemo da imamo tu priliku da o tim nekim stvarima ozbiljno razgovaramo i na nedelji mode, koja možda mnogim ljudima deluje kao manifestacija lakih nota, tako sve da kažem, ali s druge strane mislim da naprotiv toliko toga možemo da uradimo i toliko toga može da se priča na tu temu, jer upravo milionski auditorijum prati ono što mi radimo, a kroz taj rad i kroz to praćenje može zapravo se čuju neke vrlo važne informacije. Zato mi je drago da smo zapravo kroz ovu reviju pre svega okupili ne samo važne dizajnere, što je neki naš posao, znači njih 29 dizajnere je bilo na ovoj reviji, preko 30 poznatih VIP ličnosti, odnosno dama koje su svojom pojavom i svojim prisustvom ovde podržali ovu akciju, i s druge strane veliki broj zainteresovane publike koja je bila na otvaranju i koja je nakon dobila tu poruku i koja sam siguran da će preneti dalje u medije, a svakako već toliko medija je bilo večeras da sam siguran da će više miliona ljudi čuti onu poruku koju smo želeli da prenesemo.
se odazivam uvek. Kad god neko smatra i na koji izrazi želju da bi trebalo baš ja da na neki način doprinesem ili uveličam ili kako već da se izrazim bilo koji događaj, pa bilo da je reč o humanitarnoj reviji, bilo da je to nešto ovako što je stvarno velika čast kao što je otvaranje Fashion Weeka, bilo da je reč o nekom mladom dizajneru, mislim da uvek, mislim, mi smo zato tu da se odazovemo takvim pozivima. Konkretno sada mi je eto to i stvarno mi je veliki kompliment što je otvaranje Fashion Weeka. Odnedavno sarađujem sa Suzanom Perić, što već ne može se zove saradnja, već je to prijateljstvo. Tako da, eto, sve to se nekako skupilo kao neki puzzle. I mama me inače, kad sam bila sedmi razred, poslala tada udruženje manekena gde je bio kurs za manekeni, jer sam bila pograbljena da bih hodala pravo, ali mislim još uvijek nije uspela skroz da se ti izbori, ali eto je 35. i pokušavam. Večeras, u prvih sat vremena je potpisano već 20 donorskih kartica, što oni kažu da je ogroman uspeh, i već je popravljena ta loša statistika. Oni imaju neku statistiku svoju, na koji način zapravo ima 100.000 potpisanih kartica u Srbiji, što je nedovoljno, odnosno što se računa da je 3 donora na 1.000.000 građana. Mi smo uspeli večeras da taj broj popravimo na 4. Znači, i oni to računaju kao veliki uspjeh. Ja bih voleo da se i taj broj pomeri i da se promeni i da nakon završetka Fashion Weeka imamo još bolji rezultat, ali važno je zapravo da ljudi shvate koliko je jednostavno postati donor organa, koliko je to jedna vrlo prosta stvar da vi za života odlučite da kad vas više ne bude, da prosto neko može da iskoristi neke od vaših zdravih organa i da produžite neki život. Mislim da je to ne samo humano, neko zdravo razumski, tako da pretpostavljam da mnogi ljudi ne znaju da to tako vrlo jednostavno funkcioniše. Ja sam se nego sam stvarno želeo da to uradim i uradio sam, i drago mi da su i večeras upravo neke važne ličnosti iz našeg kulturnog javnog života promovisane, da su to već uradili, i verujem da će oni utrtiti putom toj akciji i da će se sve više i više tih kartica potpisati. A s druge strane, iz tog nekog modnog segmenta ili društvenog ili kako god to nazvali, jer mislim da otvaranje Beograd Fashion Weeka je važan društveni događaj za naš grad, i s druge strane, u modnom smislu smo imali jednu, rekao bih, malu utakmicu između dizajnera ko će se bolje snaći na temu crvene haljine ili nekog crvenog odevnog predmeta, s obzirom da je bilo puno različitih stvari, i stvarno je bilo fantastičnih kreativnih ideja i realizacija, i uz pomoć šarmantnih gošći mislim da je revija zaista, zaista uspala. Prva bila, ja imam 160 i bit ću na revi, manekin, to je ludilo. Prednost mog posla, šalim se. Prva i osnovna, to je najglavnija stvar koja me povukla da učestvujem, je to što je humanitarnog karaktera revija. Zove se Podrži, molim te, pomozi mi, Oboj u crvenom, srcem celim, tako da su te kampanje koje skreću pažnju na to da je alarmantna situacija po pitanju kardiovaskularnih bolesti i da bi trebalo da
da se malo ljudi osveste u tom pravcu i da se ljudi odobrovolje da zaveštaju svoje organe, pa sam eto počela ja da razmišljam. Ja se nadam da će moji organi mene dugo da služe, ali ako se, ne daj Bože, desi da požele da me napuste, eto da učinim dobro delo. Tako da ozbiljno razmišljam da zaveštam svoje organe. Na klikovim revijama više puta, ovo me čini mi se neki 7. ili 8. Sarađivala sam sa dosta naših dizajnera, ovoga puta nosim Minu Sanader. Lepo je uključiti se u ovakvu akciju, uvek ima treme jer mi smo na sceni smo uvek ulozi, uvek najčešće osim ukoliko nije u pitanju fizički teatar ili plesni teatar, imamo tekst, ovde toga nema. Tako da ima treme, ali ono kako se mi glumci nosimo sa tim kada izađemo na pistu, koja nije scena, ali je opet slična, je tako što svako od nas osmisli neku, recimo, priču, neku situaciju, to koga mi, recimo, igramo večeras u toj hali. To je, recimo, moj način da se osjećam spontano i lepo na pisti. Šta ću da igram, kao kakva, kao, da li ću izaći kao jedna samosvesna žena, kao jedna iz žena iz današnjeg vremena, žena iz prošlih vremena, eto to. Drage dugogodišnje prijateljice Verice Ragočević, čija je ovo kreacija i izuzetno mi je laskalo i moram da kažem da sam privilegovana zato što sam prosto u prilici da prošetam jedan ovakav božanstven komad garderobe pristom. Naravno, izuzetno je važno što je humanitarnog karaktera, pošto sam i sama veoma orijentisana ka svim humanitarnim akcijama, bitno je podići svesnost ljudi o donaciji organa kao privilegiji i načinu da se nekome zaista produže život. Inače sam dugogodišnji fan i prijatelj Belgrade Fashion Weeka i izuzetno sam ponosna da se ovakva manifestacija odvija upravo kod nas. Dok sam boravila u backstage-u, baš sam se osjećala svetski kao da sam u najmanju ruku deo fashion establishmenta i kao da sam na Fashion TV-u.
Znate kako, interesantno je da je horoskopski crvena boja ovnova, da je Verica ovan, da je Olja Kovačević koja takođe nosi večeras njen odevni predmet ovan i ja sam ovan u horoskopu, tako da ajde da kažemo da nas za početak povezuje na neki način upravo crvena boja kao jedna horoskopska odrednica. Što se crvene boje tiče, interesantno je da ja uobičajeno ne nosim nešto preterano crvene komade, ali tajni recept za podizanje raspoloženja je svakako uvek crveni ruž i crveni lak na noktima. To je boja koja sluti na radost i kada god bih voljela da prizovem nešto lepo u svoj život, stavim definitivno neki crveni detalj na sebe. Nadam se da ću i večeras prizvati kako Verici, tako sebi i svima ostalim, bar ako ništa drugo, ono dobro raspoloženje i pozitivan stav prema sebi i prema svemu onome što ova manifestacija nosi. Učestvujem na humanitarnim revijama, a pogotovo koje organizuje Neša Klika, tako intimno na sobom. Ali čini mi se da je to stvarno jedna stvar koja apsolutno neće možda ljudima direktno pomoći, ali će ih obratit će pažnju na tu stvar koju i sama podržavam, a to je doniranje organa. Tako da čini mi se da su ljudi počeli da shvataju značaj i da ćemo sada ipak 60 osoba koji će izaći u crvenim haljinama skrenuti pažnju. Ja živim i radim u Parizu, a razlog zašto sam ovde je moja prijateljica Valentina Obradović me je povezala sa Fashion Week u Beogradu i ujedno sam saznala da je ova manifestacija koja podržava humanitarnu akciju za transplantaciju organa. Smatram da je to jedan dobar razlog da učestvujem u toj manifestaciji i ujedno da pokažem beogradskoj publici to što radim. I ovo nije prvi put, ja imam dovoljno godina da znam da se ovakve akcije da treba podržati i uvek to radim kad nemam svog posla ili zamolim da me obaveste na vreme da ja kažem pozorištima to večer sam zauzeta i idem tamo gde je ljudima potrebna pomoć. Znači da učinim nešto za one kojima je pomoć potrebna i to i radim i odazivam se uvek. Pa širim ljubav, širim pozitivnu energiju,
podršku, sve što treba. Mislim, ne treba tako puno, mi koji smo, hvala Bogu, još zdravi i koji imamo negde na našim profesionalnim planovima ostvarene živote i karijere, mi možemo dosta da pomognemo. A to je da apelujemo na građanstvo, na ljude koji mogu da pomognu, da nam se pridruže i da svi zajedno učinimo dobro delo i da to ne bude samo jednom godišnje. Crvena je odraz ljubavi, odraz onog što mame, što zove. I sad sam tamo rekla isto za neku drugu televiziju, ali to nije ni važno. To je ono, podsjeća na Toreadora i na Ole, jel? To može da se poveže i sa takvim nekim kontekstom. Šalim se. Crvena je boja radosti, ljubavi i to je zaista tako. Ne možemo da kažemo da nije. Crna, roza, sve su drugačije. Sve su nekako bleđe i manje upadljive. Kod nas ko se pojavio večeras na ovoj reviji, stvari je dao doprinos tome da javnost Srbije malo bolje bude upoznata sa doniranjem, ali naravno i s drugim delom revija, to je prevencija bolesti srca. I svi mi sad u nekim dobrim, divnim, srednjim godinama treba da razmišljamo o tome, da razmišljamo o ljudima koji su oko nas i koji već imaju zdravstvenih problema i da pomislimo možda u jednom trenutku našeg života, čemu ja sad u ovim zrelim godinama razmišljam intenzivno, želeći da okrabrim sebe, da potpišem karticu, jer ja sam jedna od tih koja razmišlja, mislim da je većina ljudi u Srbiji tako, da će se moj život u stvari produžiti kroz život nekog drugog, ako dobije moje srce ili neki drugi organ. Ja sam uvek volila crvene, to je boja mog znaka. Ja sam ovan, vatra, i to je moja boja, crvena, sam uvek volila. To je znak energije.
Ja moram da priznam da to je za nekoga ko je odrastao u vremenu koje je obeležio David Bowie i za mene ko me je pomerao neke granice u životu i pomogu mi da neke stvari izguru mnogo lakše nego što bih izgurao sa ovom istorijskom distancom, je, kako bih rekao, uvek teško da otpratim ovako nešto. Mislim da je u stvari divan pokušaj. Nažalost, u stvari, kako bih rekao, dolazim sve više u problem taj da ljudi koji se bave ovakvim fenomenima, bave se s njima na pojavnom nivou, a David Bowie je u stvari sobom i, kako bih rekao, tim što je radio, pa doveo do toga šta je nosio. Znači, to je dolazilo na kraju. Negde mi malo u nekim segmentima kod nekih dizajnera manjka taj proces, odnosno ne vidim da se desilo to povezivanje suštine i pakovanja. Ja sam inače generalno ceo život se bavim tom povezivanjem jednog i drugog i u tom smislu jeste divno i to je, kako bih rekao, potpuno fantastično da se Beograd setio da na ovaj način oda počast jednom velikom umetniku, to možemo slobodno reći, mislim, malo je umetnika iz te sfere odakle dolazi David Bowie, ali on svakako jeste, ali bilo je pomalo trapavo u nekim, mislim, moram da upotrebim taj. Dobro, u svakom slučaju to ide negde, je li tako? Ja sam retroaktivno otkrivao Davida Bowie, mi smo se zakačili početkom 80-ih godina, kada je on u stvari napravio taj jedan, njegovi fanovi su tvrdili da je napravio jedan užasan odstup od svoje filozofije i sa tim komercijalnim albumom sa početka 80-ih, Let's Dance. Ali ja sam u stvari negde tu njega prepoznao, pa sam onda mogao da ga čitam unazad. Inače je meni najdraži kao čovek na mesecu. Davida Bowie, nego sam imala priliku i da ga upoznam, jer ja sam bila model 90-ih u Parizu i tada sam ga često i viđala na tim nekim modno-muzičkim događajima. Tako da, mislim, to je jedna velika legenda i sjajno što je Fashion Week odao počast toj ikoni muzike, ali i mode, jer on je zaista jedna velika inspiracija i za modne kreatore.
Nadam se da ste i ovog puta uživali uz emisiju Any Style, da vam se dopalo kako je izgledala ove godine 39. nedelja mode u Beogradu, a mi se vidimo već naredne nedelje kada vas očekuju neke nove informacije kada je reč i o modi i o stilu.